Gospodin Savo, dobar dan. Dobar dan. Malo pre smo se čuli u programu, jedna naša slušateljka je negodovala kako izgleda Koštorska reka, ne mogu da otvore prozor, šiblje, smrad i tako dalje. Evo nas na ovom mostiću sa leve strane je koridor uradio nešto, očistio, je li tako? Da, tokom u prethodnom periodu smo u nekoliko navrata kada je bilo većih padavina uvek govorili da firma koja radi na izradi autoputa, na izgradnji autoputa, uredi ovaj deo koji nam je predstavljao čep. To je taj deo, je li tako? To je taj deo, tu su bile cevi, međutim te cevi ponekad nisu imale dovoljnu propusnu moć, tako da su oni morali to da urede tako da voda brže otiče ka reci Bistrici, koja je otprilike 100-150 metara nizvodno. Oni su to sad sve uradili, završili posao i prema tome pomerili cevi koji su bile ovde nekih 10-20 metara nizvodno, tako da je ovaj deo sada čist. Da li su samo dotle radili ili je sve do Bistrice očišćeno, urađeno? One informacije koje ja imam, to je da nije veliki problem u onom preostalom delu dalje, ali je veliki problem od ove tačke gde se sada nalazimo, pa uzvodno do propusta ispod puta za Gnjilan, ispod regionalnog puta za Leskovac, tačnije. Dakle, mi ćemo ili planiramo da radimo ove godine, dakle od ove tačke, prva deonica do propusta ispod puta za Leskovac. Evo, ispred mene je dokument, gradska uprava, postupak javne nabavke male vrednosti, radi se o operativnom planu odbrane od poplava na teritoriji grada Pirota, arhitektonski, građevinski, inženjerski, inspekcijski radovi i tako dalje. Ovo je, taj deo je za okruženje, tako? Jeste, očekujemo do kraja meseca da taj plan bude gotov. Dakle, to je operativni plan koji podrazumeva mnogo toga. Mnogo toga, da. Mnogo toga, a ono što je najbitnije za nas jeste predviđa i procenu potrebnih radova na uređenju i čišćenju korita reka koja mogu da budu problematična u narednom periodu. Mi smo odabrali upravo ovu reku i od ove tačke naviše. Prva deonica, rekao sam koja, a druga deonica je ona koja je još problematična. Evo, to je taj deo, odavde ćete početi, je li tako? Odavde počinjemo. A reka se ne vidi na tamo više. Reka se i ne vidi, a vidite u kakvom je stanju. Često je dolazilo do izlivanja vode pored mosta dole na regionalni put, dakle niže nekih 50 metara, tako da su bile velike bare na regionalnom putu. Takođe smo sa aktorom koji je tu izvodio radove tražili da oni očiste prilaz mostu i da naprave bedem. To su i uradili. Evo, to su, to su uradili. Dobro, ali ovo treba malo se sredi, ovo nije bedem. Naravno, ovo je gomila zemlje. Ovo gomila zemlje koja je to izbačena, urađena sa njihove strane. Ono što je najbitnije je zaustavili smo da voda ide dalje. Međutim, sada treba to sve urediti i dovesti u onako kako bi trebalo da bude, kako treba da izgleda korito reke. Dobro. Mi, naša slušateljka se žalila tamo kod Žutog mosta. Vi odavde krećete, kad krećete i pokazat ćete nam dok krećete moći s obzirom na tehničke uslove da radite. Da, krećemo kada se završi ovaj operativni plan. Očekujem da u julu to Skupština izglasa, operativni plan. Nakon toga ide izrada elaborata. To je birokratska procedura, koju ja mnogo ne volim, ali ko mene pita da volim, javne nabavke i tako dalje, to traje, žalobe i tako dalje. Potom ide raspisivanje tendera za izvođača radova na onim koritima reka i vodotokova koje budemo odredili na osnovu svih ovih procena i predračuna. Dobro, to je ovaj deo, a sad ćemo tamo da idemo da snimimo. Možemo da snimimo onaj drugi deo. Upravo tako gde je... Ovo je lakši za uređenje. Ja pretpostavljam da je i najverovatnije ovo sve državno zemljište i prilaz je dobar. Dakle, tu može da se veoma lako priđe koritu, čist je prostor i ne verujem da će biti većih problema oko izvođenja radova na ovih nekih 100 do 150 metara. Idemo tamo. Idemo.